Navršava se nego tačno četvrt veka, 25 godina od NATO agresije i brojnih događaja koji su usledili i nakon toga, koji se nažalost i danas dešavaju i kojih se sećamo i sa tugom, ali neizmernim poštovanjem prema našim junacima, prema herojima, prema svima onima koji su dali svoj život u odbrani otadžbine. Danas, kada mi pričamo, kada govorimo o onome što nam se desilo pre 25 godina, ali kada analiziramo ono što nam se dešavalo nakon toga, pa i ono što nam se danas dešava, vidimo da je sve više ljudi u svetu koji slobodno misle, koji slobodno govore, i razmišljaju razborito i objektivno i onome što se nama desilo pre 25 godina. A na 24. mart možemo slobodno reći nadvila se ogromna tuga, pre svega zbog stradanja jedne suverene i slobodne države, ali i zbog smrti međunarodnog javnog prava. Jasno je svima da je na taj dan pravo poraženo, a pravda pogažena. Dokaz tome, između ostalog, i veliki broj stručnjaka koji su došli na današnju konferenciju iz celog sveta. U našoj zemlji pak uvek će provejavati osjećaj tuge i rezignacije kada govorimo o NATO agresiji na Saveznu Republiku Jugoslaviju, odnosno Srbiju i Crnu Goru. I mi ne možemo i nećemo, kao što su rekli ministar Selaković i Gašić, zaboraviti ni decu, ni civile, ni vojnike, ni policajce, ni mostove, ni infrastrukturu, ni suze, ni strah i nevericu, da budemo napadnuti mi, koji smo milione žrtava prineli za bolji i pravedniji svet, koji smo osnivači Lige naroda, koji smo osnivači Ujedinjenih nacija, koji smo se borili i najviše žrtava kao narod priložili i protiv fašizma i protiv nacizma. Sa ovog mesta želimo da opštu javnost, domaću i stranu, podsjetimo na činjenice i okolnosti koji su se odigrali pre, tokom i posle nelegalne i nelegitimne agresije NATO pakta na našu zemlju. Danas sa sigurnošću možemo reći da je to bio prelomni istorijski događaj koji je bio uvod u ono sa čim se sve danas suočava. Da je sama agresija predstavljala sunovrat pravde i morala i da je bila duboko, duboko nepravedna. Ipak pre svega ovakvim i sličnim skupovima trebamo da objasnimo mlađim generacijama, da im približimo, prikažemo i objasnimo dramatičan tok događaja jugoslovenske krize i besprimernu agresiju 19 vojno i ekonomski najrazvijenijih zemalja sveta na našu državu, kao i pogrom srpskog stradalnog stanovništva na raspetom Kosovu i Metohiji koji traje od tada pa do dana današnjeg. I upravo sve ono što se dešavalo Srbiji i Crnoj Gori od 24. marta 1999. je dovelo do onoga što danas imamo kao rezultat, dozvolite da kažem, na terenu, odnosno na prostoru Kosova i Metohije. Naš narod i naša vojska i policija pružili su snažan otpor teroristima i agresoru, a njegovi heroji su ostali neporaženi. I nikada ne smemo dozvoliti da nas i neki koji su po imenu i prezimenu pripadnici našeg naroda, ali i mnogi drugi koji pripadaju nekim drugim narodima, ubede da smo poraženi. Mi na bojištu nismo poraženi. Ljudi koji su se zaklali na vernost otadžbini branili su je do posljednjeg trenutka. Sećamo se oni koji su bili najhrabriji među nama, koji su dali svoje živote da bi sačuvali živote svoje dece, roditelja, prijatelja i kolega, da bi odbranili svoju zemlju. Niko od njih nije rekao ne mogu ili ne smem, niti je pitao koliko je protivnik nadmoćni. Svi oni su odbranu svog naroda i svoje zemlje stavili iznad svojih života. I zato je Kosovo i Metohija iznad svih nas. I to niko ne može da objasni onima koji se samo materijalnim činjenicama bave. A ti zaboravljaju da našeg naroda ne bi bilo, nestali bi kroz našu istoriju, da smo svoj identitet gradili na pukom materializmu. Mi smo i preživeli i opstali zato što smo gradili na snu i veri u slobodnu Srbiju. Sećamo se užasa i stradanja našeg naroda, kao i uništavanja dobara naše zemlje i spomenika kulturno-istorijskog nasleđa od kojih mnogi datiraju još od najranijih perioda srpske državnosti. Sećamo se i zagađenja od osiromašenog uranijuma kojim smo gađani bez milosti i bez ikakve odgovornosti. Od početka terorističkih napada i NATO agresije do današnjih dana očevici smo brojnih humanitarnih katastrofa koje su posledica politike sile i uverenja u sopstvenu nadmoć, uverenje koje previđa večnu istinu, da će pravda imati konačnu reč. Zato je obaveza svih nas da sačuvamo sećanje na naše saborce, na naše prijatelje i naše najmilije koji su platili najveću cenu, da pamtimo njihove likove i dela i da njihovo herojstvo i požrtvovanost budu uzor mladim generacijama. Naš opstanak isključivo je povezan sa našom verom u slobodnu Srbiju i upornim, neprekidnim radom na ostvarenju tog sna, svih nas. I to je jedini put. I to moraju svi da znaju. I ministar Selaković je lepo rekao da postoje tu dva aspekta. Šta je uzrok ili šta je bio cilj NATO agresije, a to je nesumnjivo okupacija i oduzimanje dela teritorije naše države, i to danas traje. I danas traje to besramno ubeđivanje nas kako bi trebali da se pomirimo i prihvatimo, da prihvatimo kako je to dobro i korisno za nas, da se odreknemo dela teritorije, da praktično izvršimo amputaciju sopstvenog tela, a onda će doći neki neverovatno prosperitetni, korisni i uspešni dani za nas. I nije to prvi put da nam daju takvu formulaciju, stipulaciju. Tako su nam govorili i kada je srpski narod doživeo katastrofu i progon iz Krajine, kada se desila i Oluja i Bljesak. Tako su nam govorili kada je preko 100.000 Srba morao da napusti Sarajevo. Tako su nam svaki put govorili kada smo doživljavali nacionalnu katastrofu da je to u suštini lekovito za nas, samo da to prihvatimo, a onda ćemo za Boga doživeti neko bolje vreme. Pa su nam tako i posle 5. oktobarskih promjena 2000. godine govorili da kada se promeni režim, vidjet ćete da Kosovo i Metohija nije pitanje oduzimanje teritorije, nego je pitanje demokratskih instituta, odnosa, pa se pojavila ona formulacija standardi pre statusa, a sve se završilo sa tim da se i dan danas provodi teror nad Srbima na Kosovu i Metohiji, od toga da ne smiju da se leče, da ne mogu da dobiju lekove, da ne mogu da dobiju hranu, namirnice, da ne smiju da imaju imovinu, da ne smiju da koriste svoj novac, da su jednom rečju nepoželjni na Kosovu i Metohiji. I da verovatno kada bi se svi pokupili u neke kamione i traktore, što nam se nažalost dešavalo, svi problemi bi nestali i sve bi bilo rešeno. Zato je naša obaveza da posle četvrt veka i novim generacijama govorimo istinu i o NATO agresiji nad Srbijom i Crnom Gorom, i o istini ili istinu o Kosovu i Metohiji, jer to nije nešto što je za našeg vremena, nego je nešto što traje i što, ponavljam, ne može da se objasni pukim činjenicama. A istovremeno da budemo dovoljno politički zreo narod, da sačuvamo državu, da se dalje razvijamo i jačamo i da nikada, nikada ne odustanemo od istine i da nikada se ne ugasi plamen slobode i da se ne zaborave ljudi koji su dali živote za odbranu otadžbine. Neka im je večna slava i neka živi Srbija u večnost. Živeli.